nešto jako zanimljivo što do sada sigurno niste mogli da vidite ni na malim ekranima, a boga mi ni na YouTube-u. Radi se o pokušaju ili prevođenju na islam, ali ne uobičajeno, nego sasvim zanimljivo. Mujahedin prevodi četnika na islam. Sanin Musa i Željko Bandić. 17. maja 2023. oko 22 sata samo na YouTube kanalu IML TV Press. Vidimo se.